Ko mi si poslao? Šta si doneo, Bata? Jedna sapun. Sapun, onda pastu za zube, četkicu. A kome smo poslali? Batama i sekama. Ajde njega da čujem. Kaži glasno, te čujem. I seka. Bakama i? I seka. A kako se zoveš? Kako se zoveš? Vule. Luka. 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 Bravo, Luka. Koliko godina imaš? Kaži mi, pet. Bravo. Odlično. Češ da makneš, kažeš. Mi ne možemo da se uvedimo da imamo dve, ali dobro. Doviđenja, Luka. Mali za doviđenja, Luka. Ćao.